Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas, kao što vidite, imam vrlo malo namirnica, pošto je i dalje jako toplo. Napravit ću jednu predivnu pitu koja se priprema na vrlo jednostavan i brz način. Sigurna sam da ćete da probate po mom receptu, zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Za ovu pitu nam trebaju 3-4 jaja. Ja ovdje imam 4 komada. Dodat ću so i ja ću da stavim malo više, pošto ja koristim mladi neslan sir. Da ću samo malo jaja da umutim. U drugu činiju stavit ću 500 grama mladog sira, znači ovo je skroz neslan sir, a možete feto sir ili bilo koji sir sitan za pite. I stavit ću jednu punu kašičicu soli. Dodat ću jaja. Ovdje imam 100 grama pavlake, može i ne mora, a može i kiselo mlijeko. Dodat ću jednu kesicu praška za pecivo, to je 14 grama. Sad ovdje možete da dodate i blitvu ili koprivu, spanać koliko želite. A ja ću ovog puta da pravim samo sa ovim mladim sirom. Tako nam je sad najljepše, pošto je još uvijek toplo, uz paradajz. Stvarno predivan i ručak, i doručak, i večera. Može sve da bude. Fil nam je gotov. U drugu činiju stavit ću 100 ml ulja i malo kisele vode. Treba nam jedno pakovanje kora. Moje su kore baš tanke, pa ćemo da odvajamo jednu po jednu koru. Koru presavijemo na pola, da dobijemo ovako jednu traku i stavljamo obavezno kiselu vodu i ulje preko cijele korice. Ja fil stavim samo 3 kašike na jednu koru, zato volim da mi bude ređi ovaj fil, jer mi ova pita bude još lepša, ukusnija. A možete i onaj suvi sitan sir da stavljate, svejedno. I sad samo napravimo ovako jednu tanku koricu, malu piticu. I ređamo u pleh, stavimo papir ispod da nam ne zagori. Jedna fina pita koja se jako brzo pravi, a verujte, moje deci se ovo jako sviđa jer je simpatično, vidjet ćete kad budemo ispekli. Budu onako ovi tanki štapići pa budu zanimljivi i ko ne voli ovu pitu sa sirom, on će da je ručka. I sad sve tako slažemo jedan štapić pored drugog dok imamo materijala i kore. Evo, pun pleh i to baš velik pleh, samo malo premažemo uljem. I pečemo na 200 stepeni 15 do 20 minuta. Pošto su jako tanke, one se brzo i peku. Možete da stavite malo susama. Evo, sad mogu da ih nosim na pečenje. Evo, pita je gotova. Pekla sam je 25 minuta. Pogledajte kako je ona fino nadošla. Ona je sad jako krckava. Pokriću je krpom, a onda možemo da probamo. Pita je prelepa, verujte mi, prohladila se i tako je simpatična i zanimljiva zato što je ovako sve u ove štapiće. Ovo je deci jako zanimljivo jer mogu ovako da odvajaju štapić po štapić i puna sira. Ja zato volim da koristim ovaj mladi sir jer je ukus pite totalno drugačiji. Kao neka domaća pita, mekana kao duša. Evo kako je ona fina, sočna. I jedna od najljepših pita koju možemo da pripremimo za svoju porodicu, a na vrlo jednostavan i lak način. Stvarno je predivan ukus. Tako je lepa. Sad u ovim letnjim danima idealna je uz paradajz. Ja baš tako volim i sa jogurtom. Sigurna sam da ćete da probate po ovom receptu. Ništa ne mesimo, kupimo domaće kore i napravimo za čas 15 minuta pečenja i dobijemo stvarno predivnu pitu
Sigurna sam da će i vama da se sviđa. Slatka. Ja se fino najedah. Ja vam predlažem da probate po ovom receptu. Nećete mnogo da ugrejete kuću na vrućinu, 15-20 minuta pečenja i pita je gotovo. To bi bilo za danas, pišite mi u komentarima, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.